Tokom muzičkog festivala Medimus u Carskom Prizrenu imali smo prilike da čujemo nekoliko ansambala koji neguju srednjovekovnu muziku. Pored njih, veliku pažnju publike u Prizrenu je imao Dragan Mlađenović, koji je svirao i pevao isključivo prizrenske narodne pesme. U ovoj emisiji čućemo nekoliko zanimljivih sagovornika koji će pričati o prizrenskim pesmama i kako se one neguju danas. Ne plaći Milo, ne žali, of, of, ne žali. Ja ću ti kupim dve stomne, ja ću ti kupim dve stomne, ja ću ti kupim, ja ću ti kupim dve stomne, of, of, dve stomne. Za razliku od ostalih izvedjača, vi ste bili posebni po tome što ste izveli isključivo pesme iz prizrenskog kraja. Pa eto, da početate da nam kažete gde ste pronašli te pesme. To su pesme iz tri zbirke. Najstarija je Mokranjčeva zbirka iz Prištine iz 896. godine, gde je veliki Mokranjac zabeležio nekoliko pesama o pevanju terđumana Branislava Nušića. Branislav Nušić je bio konzul srpski u Prištini u to vreme, a terđuman na turskom znači tumač ili prevodilac. I taj Prizrenac je lepo, kažu, pevao i Mokranjac je zabeležio nekih desetak pesama iz Prizrena. Tu sam ja neke pesme uzeo. A druga zbirka je objavljena 1928. godine. Vladimir Đorđević je objavio u Skoplju naslov zbirke i Južna Srbija. Pa su tu ušli i neki gradovi koji ne pripadaju Južnoj Srbiji u užem smislu, nego Staroj Srbiji, a to su Prizren, Priština, Peć i ne znam koji još grad. I onda sam tu pronašao vrlo lepih nekoliko pesama iz Prizrena. A treća zbirka je kapitalno delo Miodraga Vasiljevića, koga s pravom smatraju ocem srpske etnomuzikologije. On je 1950. objavio tu zbirku Narodne melodije koje se pevaju na Kosmetu. I tu ima više od 400 pesama iz Stare Srbije, a najviše ima iz Prizrena. Najbolji pevač prizrenski u to vreme je bio učitelj Jovan Lukić i Vasiljević je po Lukićevom pevanju najviše pesama stavio u note. Goranine, Čafanine, Goranine, Čafanine, Goranine, Goranine, Čafanine, Goranine, Goranine, Čafanine, Goranka ti ga će nema, Goranka ti ga će nema, Goranka ti, Goranka ti ga će nema, Goranka ti, Goranka ti ga će nema. Ako nema će gu kupi, ako nema će gu kupi, ako nema, ako nema će gu kupi, ako nema, ako nema će gu kupi. Da li nam možete nešto reći o pesmama koje ste odabrali da opevate, osvirate na ovom festivalu? Koje su to pesme, nekako da kažemo nešto o njima, jer znam da su neki izvođači meni rekli da su baš u vašem pesmu mogli da čuju i kako su ovde bile okolnosti te pesme. Da, pa to govorimo. Su sve pesme iz turskog vremena. Znamo da je Stara Srbija oslobođena tek 1912. i da su kroz cijelo 18. i 19. vek te pesme trpile uticaj ljudi koji su ih doneli sa srednjeg istoka. Ali Prizren je vrlo specifičan grad i u njemu su se pevale i pesme koje ne pripadaju toj istočnjačkoj tradiciji persijsko-arapskoj, nego i, da kažemo, evropskoj i varoškoj tradiciji. To je zapravo jedan amalgam, jedan spoj te dve tradicije, zapadne i istočne. Sinoć kasno pala magla u kraj Dunava, u kraj Dunava.
tu se šeta verna ljubav cara Lazara, cara Lazara. Otud ide sokotica perja šarena, perja šarena. Pitala je verna ljuba cara Lazara, cara Lazara. Ne vide li na Kosovu cara Lazara, cara Lazara. Pesma koju ste, s kojom ste otvorili vaš nastup, počinje sa stihom braćo i gospodo. Braćo i gospodo, odbranje nacije, evo nam se važni približuju danci. Car je turski Murat silnu vojsku digo i u naše carstvo na Kosovo stigo. Tu je car Lazina pesma iz Prizrena. I kad god sam imao prilike da je pevam koje kude, što bi rekao Karađorđe, tu pesmu sam uvek najavljivao kao pesmu koju bi želeo da pevam u carskom Prizrenu gde je ona nastala. I ne samo nju, nego i ostale. Evo sad mi se ta davnašnja želja ispunila. Braćo i gospodo, odbraniju naci, evo nam se važni približuju danci. Evo nam se važni približuju danci. Car je turski Murat, silnu vojsku digo i u naše carstvo na Kosovo stigo. I u naše carstvo na Kosovo stigo. Zauzeo polja, sela i gradove, na crkvama našim srušio krstove, na crkvama našim srušio krstove, porušio naše manastire časne naših praotaca zadužbine krasne. Naših praotaca zadužbine krasne. Pored toliko pesama, rekli ste da ih ima na stotine, odabrali ste tih nekoliko, koju biste još mogli nešto da nam kažete, osim ove car Lazine pesme? Koja ima zanimljivu pričicu? Da, koju ste izdali večeras. Pa evo, pesma koja počinje usklikom Mirjano, ovo je Mirjano, koju je pevao Zarija Popović, srpski književnik iz Gnjilana. On se preselio iz Gnjilana u Vranje, čim je Vranje oslobođeno 878. godine. I tamo je osnovao mešoviti hor koji je i vodio i koji je nazvao Prava Srbija. A onda je 880. neke došao u Vranje Dragutin Ilić, stariji brat Vojislava Ilića, koji je takođe bio pesnik i sevdalija, veći nego Vojislav. I družio se sa tim Zarijom Popovićem, oni su tamo pevali i pili. I onda je Dragutin nije dugo sedeo u Vranju, vratio se u Beograd i kome će da otpeva te pesme nego velikom Mokranjcu. I Mokranjac je uzeo tu pesmu Mirjano, ovo je Mirjano i napisao za mešoviti hor četvrtu rukovet. To je jedina rukovet koji ima samo jednu pesmu. A zanimljivo je da je Bora Stanković početkom prošlog veka u Parizu, gde je imao stipendiju, kad god padne u Kara Sevdah, ode u Luksemburski park u centru Pariza i zapeva Mirjano, oj Mirjano, ruse kose imaš Mirjano, daj da gi mrsim ja. Mirjano, oj Mirjano, imaš ruse kose Mirjano, daj da gi mrsim ja, oj, da.
daj Mirjano ruse kose, daj, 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 dagi mrsim ja. Mirjano, oj, Mirjano, imaš čarne oči, Mirjano. Daj, dagi, pijem ja, oj, daj, Mirjano, čarne oči, daj, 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 dagi, pijem ja. Svirali ste i pevali u Prizrenu, mada uvek je nezgodno svirati, pevati u nekom gradu njihove pesme, ali mi smo nažalost svedoci ovde da vrlo malo žitelja je ostalo i te pesme kao da se zaboravljaju, a publika koja je ovde bila, mi znamo da nije mnogo njih. Prizrenci znaju, oni ih čuvaju. Da. Čuvaju ih. Da. Arhiviraju ih. Kada smo pričali vi i ja, sad baš pred nastup, Dragana Mađinovića, koliko pesama, ali gledali ste rekli, pa što više to su prizrenske pesme. Da, što više to bolje. Vi kao neko iz Prizrena, kako ste doživjeli izvedbu ovih pesama i da li ih znate sve, moram vas pitati? Da, pa recimo da dve pesme nisam znala od svih tih pesama. To su pesme uz koje smo mi Prizrenci rasli i koje su stalno naši roditelji pevali na svim slavama, svadbama i tako dalje. Znači, i stalno pesme koje su obeležile naše detinjstvo, tako da smo, znači, svaka prizrenska porodica je uglavnom negovala taj duh i tu muziku i svi smo zajedno tako pevali te pesme i danas deca, čak i mala deca koja pevaju te pesme. Treba naglasiti da Prizrenci kad pevaju, oni igraju najčešće. Jer vole, isto koliko vole pesme, koliko vole igru. Tako da malo koja pesma nema svoju koreografiju. Jeste, ali isto tako oni umeju tako dostojanstveno da pevaju, da recimo onako samo padnu. Ali to nije, taj prizrenski melos je poseban, eto vi to bolje znate pošto se time bavite. To nije onaj sevdah, niti je to sevdalinka, nego je to baš onako poseban spoj pravoslavlja i te vizantijske muzike. Cveto mori, cveto, cveto kaljušo, cveto mori, cveto, cveto kaljušo, cveto kaljušo, koj mi te cveto sinočke grabnu, koj mi te cveto sinočke grabnu, sinočke grabnu, grabnu me mene Germanski Poljak, grabenu me mene, Germanski Poljak, Germanski Poljak. Imate jednu divnu pesmu, Po potoku sitna riba. To je isto Jordan Nikolić peva, divna je pesma. Zabeleže, postoji ono tome. Da, ima Jordan Nikolić peva. Danas imamo priliku da čujemo baš u Bogosloviji, Prizrenskoj, Bakajevka nam je baš otpevala tu pesmu. Jel tu pesmu? To je divna pesma, to skoro svaka prizrenska porodica zna. Da, eto, možda ćemo baš i emisiji kratko pustimo da čuje. Mada bih nekako rekao, kada smo nju slušali i kada smo slušali vas, puno mi je nekako kao da je drugačiji taj neki izrazi, kao da je narod, kao da svako drugačije to peva. Čuli smo Edina, koji nekako kad izvodi Baha, on ima te note, ima dakle taj neki skelet po kom se kreće, ali ove narodne pesme nemaju jer su oni prenošene, ali tako? Da, one su usmeno predane. Da. Imamo razliku između recimo naše kosovske prizrenske pesme i sevdalinke. Oni imaju lele, mi imamo mori. Znači, to je recimo eto ta razlika i onda nikad ne može da bude recimo šta je, sinoć je bila pesma, more, ne znam. More kad se obraćaš muškarcu, a mori devojci. Da, jeste. A ovo je kao lele, lele. Znači, to nije tipično za Prizren, mi je ono kao mori. Ili more, dakle. Da. Pokraj kito, pokraj, da ne se udaviš. Pokraj kito, pokraj, da ne se udaviš.
Ako se udavim, što žalba za mene? Ako se udavim, što žalba za mene? Ja ne žalim tebe, nego ruse kose. Ja ne žalim tebe, nego ruse kose. Ako se udavim, što žalba za mene? Ako se udavim, što žalba za mene? Vi se trudite da te sve pesme budu zapisane, ali šta nam možete reći o izrazu? Eto, mi smo čuli Bakajevku koja je sad tu s nama i dođe će da razgovara s nama. Čuli smo i profesora. Šta nam možete reći baš o razlici tog izraza? Kao da, eto, nekako ista pesma potpuno zvuči drugačije. Da li imate neke zapise kako su Prizrenci nekada pevali i koji je vama izraz bliži? Pa, naravno, mi smo više imali prilike da slušamo ono narodno i da kažemo komercijalni pristup uz orkestar, uz harmoniku i uz druge neke instrumente novijeg datuma, ali... Kao Jordan Nikolić. Apsolutno, da. Imamo i mi naše prizrenske pevače koji nose prizrensku pesmu. Međutim, zanimljivo je da su mnoge pesme prepevane i imamo varijacije u tekstu i u melodiji, pa čak su i neki drugi krajevi, da kažem, Srbije prihvatali i prisvajali pesme. Tako da je zanimljivo to, sve te varijacije uhvatiti, ali ja mislim da prizrenska je da, ima nekoliko izvrno. Pesama koje su krenule iz Prizrena i onda su dobile varijacije u drugim krajevima. Ovako dobar primjer je ova pesma Ajde Kato, Ajde Zlato. I Svije svojatelju, naravno. Ajde Kato, Ajde Zlato, spremaj darove. Mori Zlato, spremaj darove. Ja sam mlada i sirota, nemam darove, aman, aman, nemam darove. Kad si mlada i sirota, što se udavaš, mori zlato, što se udavaš. Udavam se, što sam mlada, tanka, visoka, aman, aman, tanka, visoka. Udavam se, što sam lepa, bela, rumena, aman, aman, bela, rumena. Dragane, rekli ste da niste imali prilike da sretnete nekog Prizrenca ili Prizrenku koja je odavde i koja peva, pa evo sada prilike, evo je Bakajevka. Koji si mi ti Prizrenac, kaži mi? Nisam Prizrenac. Nisi Prizrenac, a ja mislim ti Prizrenac. Ja sam plava Prizrenka, potkadajka. Ja samo volim Prizrenke pesme. Ja će ti pevam, kad dođeš, kaži, dođi kod pa evo, mene, ceo dana ko će, samo ne mogu da hodam. Evo Darko. A zna, ima. Ja, mislim, da nas družili. Ima nekoliko, ali imam još mnogo. Da. Mnogo pesme. Voli da pevati. No. To je tipično. Da sam ispio zira danas. Kako je noćilo? Pa to ide. A teško hodam, ali... Nauči kad se rodi. Bakajevka, ko je vas naučio te pesme? Sama, Bog mi dao. Kad se rodila, naučila kad se rodila. Muž mi pevao mnogo lepo i pevao u crkveni hor. A moj otac radio u crkvu, pravio svećer, a ne bilo to svećer ručno. Pa onda smo držali sveće u crkvu, dole kapte, pa sve morao da čisti, a sada je drugše. I zato znam samo starinske pesme, već moderne. Ovo je džum, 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 nikakva. Ovo je i da igraš i da peva. Aj, u Prizrenu, aj, u Prizrenu,
Zelena jabuka, aj pod jabuku, tu ta jorgušova, aj pod jabuku, tu ta jorgušo, najbolja prizrenka. A još dojidu tri bečara mlada, a što drva nit, a još dojidu tri bečara mlada, prvi joj nudi jabuku rumenu, prvi joj nudi jabuku rumenu, drugi joj nudi burmu pozlačenu, drugi joj nudi burmu pozlačenu, treći joj nudi ljubav neizmernu, treći joj nudi ljubav neizmernu. Ne, džabe prsten, jer ona se dela pod zelenu jabuku, a ovaj mu nudi rumen, a drugi burmu gudali neće, a ovaj siroma, nema ništa, ne, ali ljubav mu izmer. Eto, to je to. Ja, starinske pesme. Vi biste mogli da vas ostavim ceo dan, biste ako mogli da pevam. Ako neka dođe, da vide. Sam ja ukaljajuće pevam ceo noć. Eto, to ova je pesma isto u Vasilijeviće izbirci. I što je to, šta reći nego dogodine u Prizrenu? Dogodine u srpskom Jerusalimu. Što je lepo pod noć pogledati, što je lepo pod noć pogledati, gde gospoda rujno vino piju, gde gospoda rujno vino piju, pred njima je zlačena trpeza, pred njima je zlačena trpeza, na trpezi sivi sokol sedi, na trpezi sivi sokol.